Danas sam odlučio da se iz čista mira ubijam u Minecraftu. Kako će to da bude i na šta će to da liči, vidjet ćemo, a vi braćo moja sad odmah, ali odmah lajkujte ovaj video. Idemo 10.000 lajkova, također kogod još nije, znači neka lupi taj subscribe i neka upali to zvonce da dođe notifikacija kako što ne izbaci novi video. Pa jel tako bratno moje, pa ja šta je? Znači ovako igram neku jako čudnu mapu, da bih prešao level moram da se ubijem, jebi ga, šta je tu je, ovdje imamo neki hint, neću sad da tražim nikakve hintove, ovdje imamo neku ploču, aha. A, vidi ovo, sand i gunpowder, znači, znaš što treba da radiš, ne znam, šalim se, znam, znači, samo pravi Minecraftaši će znati o čemu se ovdje radi, znači, ajde odmah sad napišite dole u komentarima šta dobijamo, znači, sa pijeskom i sa ovim bartom, znači, alo, ali nemojte da ste cheatovali, znači, napišite dole u komentarima da vidimo ko je pravi Minecrafter i ko je najjači Minecrafter. I da, još nešto da kažem, uskoro izlazi Minecraft majice, tako da spremite se za ludilo, a ovdje ispred sebe vidim neki chest i u chestu imamo stone pickaxe, imamo stone axe, imamo ovaj lopaticu, imamo bar, logično, bravo, što ne mislim nigdje vezi s vezom, nemam pojma otkuda je to ovdje u chestu, ali bože moj, znači ovako, prva stvar i osnovna koju bih ja trebao da uradim jeste da uzmem ovaj pijesak, ne znam koliko mi je potrebno pijeska, ajde uzijet ćemo jedno 10 komada, to je to, oho, imam 12 komada, bravo, ajmo sad ovako, znači, čekaj, znači samo sekunda, brat moj, pazi ovo, šta što ne pravi sad balon, halo, pa nije za jebancije, pa nije majkim, pa pazi ovo, TNT. Kogod je pogodio šta se dobio od pijeska i baruta, znači, a nije iščito ovo, dobit će srce na komentar, pa ja, ma šta je ovo, alo, bola, nešto mi blinkalo pred očima, znači, nemam pojma, pa vidjeli ste sve, pa nije za jebancija. E sad, treba da zapalim ovaj TNT, međutim, brat moj, dobro, imamo ovdje, znači, flint, ovdje je flint, braćo moja, tako da laganici. Uzao sam flinta, ali sad mi treba iron, a gdje ću naći iron, bogat pita, vjerovatno je negdje tu zakopan možda, a? Da li je zakopan, brat moj, sad ćemo mi to da vidimo, ovdje nije, dobro, ovdje nije, znači ovdje sve ovi blokovi, ovo je command blok, tu nećemo da diramo, znači očigledno, možda, ma neću, možda ću vidjeti hint, znači neću tu, da nije ovdje zakopan, znači sad ćemo da vidimo da nije tu zakopan, moguće sve, brat moj, nije ni ovdje, aman, stani, da nije, oni znaju balan tu čuše, ma jaba, ma znao sam druže, hashtag što ne pro, sad i odmah, znači ništa me ne interesuje. E sad, ovaj iron bi trebao da stavim ovdje da se ispeče, iron je gotov, znači idemo ovako, sad pravimo flint, hopala, to je to, da vidimo da li će ovo da funkcioniše, molim te bože, to je to, garant to treba, ajmo, ma tu. Ispred mene se nalazi ona sprava za pravljenje napitaka, ovdje imamo chest i to je to, znači ovako, ja bih sad trebao da napravim napitak, međutim kakav napitak, ovdje imamo hintove i nemam pojma, znači možda, a joj pa znam, pa nije što ne budala, znači treba da napravim onaj napitak ovaj s kojim se mogu ubiti, tačnije što mi skida srcad, ali da vam budem iskren, znači pojma nemam kako se to pravi, tako da ću sad malo da iščitim, da odem na Google, razumiješ, malo da istražim. Skonto sam sve, braćo moje, znači ništa me nemojte pitat, uzmamo ovako ovi sve stvari, znači sve nam je potrebno, idimo ovako, hopala, bravo, ovdje ovo čudo, znači gledaj sad ovo, prati dobro, lajkuj ovaj video ako još nisi, lupitaj subscribe ukoliko još nisi, halo, znači sad i odmah zaprati me svi na Instagramu, znači da idemo na ti 30.000 followera što prije. Okej, znači Netherwart je odradio svoje, sad ide od spajdera ovo oko, to je to, bravo, znači tu sam iskoristio, sljedeće je ovo ili ovo, čudo, pojma nema. I spider oko je odradilo svoj posao, da vidimo da li je sad to, ma sad ovo ide, jest, da, znači sad ide ovo i na kraju ide ovaj glowstone, znači lagano, brat moj, joj, ima da napravim najjači napitak ikad, znači najjači napitak ikad, inače i snimam najjači video ikad, tako da ono, jebi ga, šta da ti kažem. Braćo, moja napitak je gotov, znači instant damage 2, tako da 100% umirimo od ovog, ajmo, ajoj, braćo moje, dva napitka i gotovo, okej, evo nas na drugom levelu, na drugom, a na trećim, bravo, šone majmune, znači piši trica, braćo moja, znači velika je trica na ekranu, ali šone govori dvica, bravo, hashtag šone prodalo u komentarima za ovo, ovdje je jako jednostavno, znači sve što je potrebno da se, znači, molim, šta, pa što ne umirim, aaa, jao,
Jo, pa men našo, bombe bacat. Znači, pa to je to, pa zna sad što ne. Opala, uzmamo to. Znači, braćo moja, kao što vidite, imam ovaj, razumiješ, zaštitu od ovih vatri, tako da vatra ne može ništa. Međutim, ukoliko uzmemo ova tri irona, stavim pesnicu i ispečem. Znači, dobija se tri iron ingota. E sad vi se pitate što ne, šta sa tim radiš. E pa braćo moja, pravimo kofu. Znači, pravimo kofu. Nije ova krava džaba tu. Života mi. Pazi ovu, znači vi svi dobro znate, pravi Minecraftaši do duše, znači znaju da ukoliko popijete mlijeko da se znači sve poništava. Tako da ovo bih trebalo da funkcioniše. Maja šta, ubijaj se Šone, bravo, slavimo. Znači jedino ja mislim da Šone slavi u Minecraftu kad se ubija. Šta je ovo find the button, molim, nemoj mi više ovih bala, nemoj da ja tražim više ove buttone, bala, nije mi dobro kad ih tražim. Koji je sad od ovih, hajde ti sad znaj Bože. Ma nema, ja sam ovdje iskliktu sve što sam mogao u burazeru, znači halo, aha, evo ga brat moj, tu, aj molim te da ovo funkcioniše, ma hoće, životam, sam trebam više puta da klikćem, ajde brat moj, ajde, tu, 100% umirim, halo umri, vidi niš da umri brat moj, vidi ovu majke, a u problema, pa šta ću sad da radim. Pa vidi ovo, neće da umri ovo moje čudo nikako, moj brate. Hajde molim te, ma umriš. Braćo moja, potrefio sam neku dugme, znači bez vezi sam klik tu i ubio se, bravo, dobro je, četvrti level sam prešao, ajmo dalje, znači evo ga peti level. Ovdje, znači dobro je što još uvijek nisam iskoristio niti jedan hint, znači tu mi se sviđa Bože. I sad ovdje već imamo dosta više posla, mogao bih da pređem možda čak ovaj level i da završim ovaj video, inače sad će facecam da se ugasi, jebi ga šta je tu je. U čestu sam našao ovaj smooth stone, našao sam redstone torch i našao sam ovaj stone x, tako da... Znači ovako, ovdje već vidim znači neku rupu, može li se ovu začep, ne može, aha, ovo sam na pistol može da se postavi. Jao, pa znam brat moj balan, pa treba da napravim pistol, pa neće biti nikakva frkica, ma evo ga i neki čest, pa nikakva frkica neće da bude brat moj balan. Halo, zar ti sumljaš u mene? Dobro, znači s ovim mogu da uzmem cobblestone, dobro, nije nikakav problem, znači sad ćemo to da odradimo, znači uzmemo cobblestone, opala, evo ga još jedan čest, tako je legi. Tako je kralju. Ovdje, aha, s ovim iron samo mogu da iskopam, znači logično. Bravo, i ovdje je jedan chest, tako je, ovdje je iron pickaxe. Dobro, i ovdje, znači zašto je ovo? Ma redstone, pa to je to, znači braćo moje, to je ono što mi je bilo potrebno. E sad ja mislim da sam uzeo sve potrebne materijale za piston. Piston se pravi pa ovako, sad ćemo da vidimo, znači laganice. Jaj, pa treba i iron da se ispeče brat moj, pa ja. E sad ovo je se ispeklo, da vidimo sad da li hoće, sad bi trebalo, hoće života mi hoće i mislim da, dobro, gdje bih ja sad ovo trebao da postavim, možda, čekaj sekund bolan, možda ovako, dobro, i ovdje ovako, to je to, šta sad, nemam pojma braćo moja šta sad, mislim da ću morat da iskoristim hint, ajmo, pa napravio sam piston, jebote piston, pa šta ću sad, možda da se nekako probam ubit. A? Da li može? Ili da napravim možda još jedan piston? Da li imam, znači, sve potrebne materijale za piston? Dobro, imam života. Kako nemam? Nemam ovog bolan cobblestone-a. Pa to je ono. Čekaj. Sad ćemo mi to da riješimo. A few minutes later. Joj, brat moj, mislim da sam zajebao stvar. Znači, mislim da sam zajebao stvar. Gotovo je. Pazi ovo. Ovaj drugi piston me je trebao zapravo, barem ja tako mislim, da gurni ovaj blok ovdje i da me uguši. Tako bi ja prešao level. Međutim, ne može. Zašto? Zato što sam ja postavio ovaj piston ovako. Ovdje sam postavio redstone torch. Znači, a trebao sam posljednjih da ga postavim. Jebi ga, šta je tu? Znači, ovo ne mogu nikako sad da uzmem nazad. Ne vezi, uglavnom, ako vi želite da Šone nastavi da snima ovu mapu, pišite to dole u komentarima. Iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, znate šta već treba da radite i to je to. Veliki pozdrav Šonta. Vidimo se i čujemo uskoro. Poj!